قالت قوتي هاي ما بورد سني كميتش بس بورد Zahvaljuj se. Znaš koliko se znamo. Budi bez brige. Samo da malom Ibrahimu bude bolje ako Bog. Zadužio si me, čovječ. Hvala ti još jednom. I još nešto. Vratit ćeš kad mogneš. Ne opterećuj se puno. Vidim se. E, prijatelju moj veliki, kako si mi? E, Edo, dobro je, dobro je, kod tebe? Ma reci šta mogu raditi za svog velikog prijatelja. E, vidi, u gradu sam, neće auto da mi upali, a trebao bi hitno... ...majci do bolnice. Pa ako bi mogao da me autom... ...trzneš i da mi posudiš auto da odem gore, hitno, hitno mi je. Da. Jutro sam ostavio auto kod mehančara, osla mi nekakva gumica od pumpe, kaže mehančar, bit će dobro ako nije ni pumpa ošla, nije do mene, vjeruj mi, naš je čovjek, nadam se da me neće vagnuti, Ma znaš da bi za tebe i krvi dao da mogu. Žao mi je stvarno, kad hoće belaj, tako otiš, šta ja mogu, kako je mirzate, to mi reci. Onako, kao i juče. Aha, okej, izvini, molim te, eto, nije do mene, tako je kako je, hajde salam, čuvaj se, prijatelju moj, i vidimo se, svako dobro, hajde.